Veliki pozdrav svima, ja sam Sarpi, vi ste na kanalu Sarpi TV i evo ispred nas je Redmi Note 15 Pro Plus, njihov najjači telefon iz Redmi Note serije. Evo pogledajte kako izgleda, 207 grama je težak. O ukusima ne treba raspravljati, nekom je ovaj telefon verovatno prelep, a nekom je odvratan i ja bi svoje neko mišljenje zadržao za sebe. Evo pogledajte, eko koža je u pitanju, plastikanac je klasični, imate plastični frame. Od debljina zavisi da li je eko koža ili je samo plastika, znači može da bude od 8,2 do 8,5 mm. Tanak je poprilično za ovu ciglu od telefona. Evo, sa desne strane imate ove tastere koji su skroz ok, čvrsti. Dole imamo otvor zvučnike, imamo fioku za dve nano SIM kartice i ima podršku za eSIM. Sa leve strane telefona nemate ništa, gore imamo otvor za zvučnike. Ima IP68-69K, kaže može da preživi 24 časa u vodi do 2 metra dubine, kaže otporan je na udarce, na padove sa 2,5 metra, pogledajte, blago je zakrivljen, tako da ja u to ne verujem ništa, znači ovaj puca 100%, znači ovaj kad bi pao na beton, puko bi odmah, znači ne moram ni da snimam, ne moram da testiram ništa, to što vama prikazuju, to je lagarija, dobro, to je njihov izgleda marketing bullshit, što bi ja rekao. 683 inča je veličina ekrana, Victus 2 ima zaštitu, ima zalepljenu fabričku foliju što je skroz ok, to pozdravljamo. AMOLED 120 Hz osvežavanja, 3840 Hz je PVM, zaštita za oči, 3200 nita u piku, pogledajte kako se lepo vidi napolju, 1280 x 2772 piksela, 19,5:9 je odnos stranica, otprilike 447 ppi. Kao što vidite, što bi ja rekao, prc, always on display. Ajmo da vidimo odmah kakva je biometrija, znači optički čitač otiska prsta. Evo da vidimo ponovo kako otključava, mogu da vam kažem da je jako brz s obzirom na optički čitač. Ajmo da vidimo face unlock kako radi, boom. Ajmo da vidimo još jednom, boom. Ajmo da vidimo još jednom, boom. Svaka čast za biometriju na ovom telefonu. Telefon izašao sa već zastarelim Androidom 15, već je polovina februara prošla, oni i dalje na Androidu 15 i na HyperOS, a obećali su 4 Android nadogradnje, samim tim lažu za jednu Android nadogradnju, eto čisto da napomenem. Pokreći ga Snapdragon 7S generacija 4, izrađen u 4 nanometra, ovaj konkretno model ima 12 GB rama i 512 GB, sad pazite, UFS 2.2 kao onaj kršić od prethodnog puta gde sam ubacivao custom ROM iz 2021. godine. Evo pogledajte kako se pokazao na Antutu benchmark testu, nema nikakvog pregrevanja, ne daj Bože, samo se malo umlačio, to je skroz ok, mislim, evo pogledajte brojke, ali malo je novija verzija Antutu nego na Redmi Note 15 Pro 5G onom telefonu koji sam imao. Pogledajte, baterija je isto 4% dole, zagreo se samo 1,5 stepeni što je skroz ok. Evo pogledajte i ovaj ekstremni stresni test. Te brojke, znači stabilnost je sjajna, 99,3, znači nema nikakvog zagrevanja, ne daj Bože. Evo i Geekbench 6 za vas koji volite te brojke. Telefon je skroman, ali skroz i ok za ovaj cenovni razred. Telefon ima stereo zvuk, posjeduje onu Dolby Atmos tehnologiju, HRS audio, HRS Wi-Fi. Evo pogledajte ta autorotacija, ajde da pustimo nešto da čujemo kako se čuje. Neki novo copyright. Ovo je pojačano do daske. Malo je bolje kad se smanji, kad nije skroz do daske. Zvuk je fenomenalan, ko voli da gruva, ja volim da gruva, sad kvalitet zvuka kakav je, to baš i ne znam. Telefon podržava Wi-Fi 6, Bluetooth 5.4, ima infracrveni senzor. Nalazi se ovde nazad, znači ovo nije fake otvor, ovde imate dve kamere i infracrveni senzor, što je skroz ok. USB Type-C 2.0 OTG podrška, to je već postalo normalno kod Kineza, ne znam zašto, ali dobro. Telefon podržava Wi-Fi 6E, brzinu Bluetootha 5.4, ima infracrveni port, USB Type-C 2.0, drugi prostor, duple aplikacije, SRKT Gemini, duple tapove za paljenje i gašenje ekrana, što je skroz ok. Imamo ovde sa strane ovaj pametni sidebar, tako da on radi sve spuštene sa pola ekrana. Znači za ovih par dana što ga koristim stvarno nisam našao na neke baš velike bugove. Evo moram ovdje da vam kažem šta sam provalio, ali svaki mi se napenali i ne znam zašto. Evo pogledajte konkretno, ikona Geminija. Ne mogu da pokrenem Gemini, naprimjer da podesim neke stvari, jednostavno to ne funkcioniše, pokušavao sam sve i svašta da radim.
jednostavno da podesim Gemini, moram da uđem u Play Store i onda da otvorim Gemini uz pomoć Play Store-a, jednostavno ne znam zašto to radi. Što se tiče onih reklama, ljudi prepune reklama i prepune blotvera, blotver aplikacija možete sve da obrišete, možete da pogasite reklame, ali evo pogledajte, non stop mi izbacuje kupovinu nekih kriptovaluta i nekih gluposti. Ja mislim da bi Xiaomi trebao u kutiju, pošto već ne daje punjač kao ni jedan drugi proizvođač, da stavi uputstvo kako se brišu i onemogućavaju reklame na ovom telefonu, zato što većina ljudi to ne zna. Nije to za mene komplikovano, ali većina ljudi iskačit će stalno reklame i to će žestoko da ih nervira, ali eto, čisto da napomenem ljudima šta da očekuju kad kupe neki Redmi Note telefon, bit će pun reklama i pun bloatware aplikacija. Imate velike i male foldere, znači što se tiče ovog HyperOS, znači sve i svašta ima. Ja sam obrisao gomilu bloatware aplikacija, a stalno ostane nešto. Eto, čisto da znate vi koji ćete uskoro da nabavite ovaj telefon ili planirate nabavite, čisto da znate šta vas očekuje. Baterija na ovom telefonu, silikon karbon od 6500 mAh, podržava 100W žično punjenje, naravno nemate punjač, morate ga kupiti posebno. 22,5 reverzibilno žično punjenje, nigde nisam našao sem na bugarskom portalu koliko ciklusa. Tamo piše 1000 ciklusa, iako je ovaj telefon zvanično ušao ovde i prodaje se kod operatera, nema one sveščice, nema one nalepnice koliko ciklusa, kakav je energetska klasa i tako to. Eto, čisto da napomenem i te neke stvari za ljude koji ih zanima. Što se tiče baterije u realnom radu, ja nisam uspio da potrošim bateriju za jedan dan, znači boga nema. Ja inače ne igram igrice, znači manje zahtjevni korisnicima 2 dana opušteno može da traje ova baterija. Inače čovjek koji mi je dao ovaj telefon na recenziju uzeo ga je preko operatera. Ja sam ga prijavio za neki poklon, to će biti neki štapni usisivač. Ja mislim da bi bilo pametnije da su dali punjač 100W nego štapni usisivač koji će ubrzo da preplavi, sigurno kupujem, prodajem i prodavat će ga ljudi bud zašto. Ajmo da pređemo na te famozne kamere. Glavna kamera 200 megapiksela koja podržava elektronsku i optičku stabilizaciju, snima video u 4K u 30 fps-a, ima ultra široku kameru koja snima video samo u 1080p u 30 fps, znači ultra široka je 8 megapiksela, selfie kamera je 32 megapiksela i ona snima video samo u 1080p u 30 i 60 fps. Evo pogledajte kako izgleda aplikacija kamere. Znači već viđeno na prošlom modelu, znači ništa ovdje nema nešto wow, nema ni dualno snimanje, nema prebacivanja senzora na senzor. Jedino, na primjer, što mi je zanimljivo, što možete, na primjer, da opalite fotku, ovako da kažete cheese i da opali fotku, možete ovako sa ispruženom šakom isto da se fotografišete. Jasno zašto ne možete tako da pokrećete video snimanje, to mi nije jasno ni na drugim modelima telefona. U nastavku videa pogledajte kako ovaj telefon pravi slike i video zapise, pa ćemo damo neki sud i o ovom telefonu. Snima Redmi Note 15 Pro Plus, kao što vidite, noć, teški uslovi, 4K, 30 fps-a, Bangladeš, magluština, smokčina, evo pogledajte, nema laži, nema prevare, da vidimo kako to radi ovaj model. Ajde ćemo zamiramo malo tomu noć, što da ne. 4 puta. Malo glavna kamera. Ajde malo prošto. Ovdje nema mogućnosti prebacim ultra široku kameru zato što ona snima samo u Full HD u 30 fps-a. Može samo glavna kamera. Evo pogledajte, autofokus. Samo malo zoomiramo. 6 puta maksimum.
Full HD, 60 FPS-a, noći teški uslovi, malo šetnje kroz Bangladeš. Nema 4K. Evo pogledajte, ružnu svetiljku. Malo je to sramota po meni za 2026. godinu i da košta koliko košta u zvaničnim radnjama, a da snima samo Full HD. Ali dobro, u 60 FPS. Evo da vidite kako to izgleda, nema laži, nema prevare. 4K 30 FPS-a, snima Redmi Note 15 Pro Plus njegovom glavnom kamerom. Kao što vidite, oblačno vreme, a malo zoomiramo. 6 puta zoom, pa ponovno glavna kamera. Ne mogu da prebacim unutra široku kameru, nažalost, pa ću pređem ulicu. Da vidite kako to radi ovaj Redmi Note 15 Pro Plus. To vam je to. Full HD, 60 FPS-a. Snimam Redmi Note 15 Pro Plus. Evo kao što vidite, lagana šetnja. Da vidite kako to radi Redmi Note 15 Pro Plus. Ako ste vidjeli kako ovaj telefon pravi slike i video zapise, nemam tu šta previše da dodam i dodazam. Neko vičniji fotografisanju i video snimanju napriče sigurno bolje rezultate od mene. Dobre strane ovog telefona definitivno to je ta baterija, to je adut na ovom telefonu i to brzo punjenje. Ekran je skroz ok, skroz lep sa malim ovim bezelima. Ako se izuzme to što nema always on display, znači ekran može da se kaže da je skroz ok, lepo se vidi i na suncu. Ko voli cigle, to je skroz ok. Cena vrtoglavo ide dole, znači ovaj telefon već novo može na oglasima se nađe ispod 400 evra. Manje zahtevnim korisnicima i kamere će biti skroz ok. Loše strane ovog telefona je neko moje mišljenje to što je plastikanac. Znači ovaj telefon, opet kažem, košta preko 500 evra i nije normalno da je skroz plastikanac. Nema always on display, selfie kamera može da snima samo u 1080p što je sramota. Podrška je katastrofalna na ovom telefonu, znači još je stari Android u njemu i zvanična cena, ne daj Bože. Ovaj telefon je za ljude kojima ne smeta to što meni smeta. Za korisnike Redmi Note starijih serija, znači njima će ovo da bude avion. I ljudima koji se ništa ne razumiju, koji vole te reklame, lože se na te padove, na te budalaštine, ne razumiju se tehnologiju i njima će to biti top. Oni kažu, ne znam, otporan udarci. Pogledajte ekran kakav je, znači blago je zakrivljen, ja sam to zaboravio da kažem, ne daj Bože ovaj da padne, polomit će se skroz. Sad, na primjer, ima ovu silikonsku maskicu što ide uz njega, to isto nisam rekao. Znači, kada stavite ovu ružnu silikonsku maskicu, nebitno je koja je boja telefon, da li je eko koža ili nije eko koža, uglavnom velika većina ljudi nosi maskice, tako da eto, anulirate taj izgled, da li vam je lep ili ružan, nebitno, znači bit će vam svaki isti, da li je crni, da li je zeleni, kakav god da bude, evo pogledajte. I on će možda bolje da štiti malo, ali eto, šta da vam kažem ljudi, moje neko mišljenje je da ima mnogo boljih telefona da se kupi, na primjer konkretno, Nord 5 koji snima ovu recenziju je mnogo bolji telefon od ovoga. Po meni, i A56 i Honor 400 Pro i Xiaomi 15T ko voli Xiaomi, možda, zašto da ne, Redmi Note 15 Pro, Redmi Note 14 Pro Plus od prošle godine da uzme maltene su isti telefoni i uštedeće pare, tako da ako vam se svidjela recenzija, lupite like, komentarišite nešto, podelite ovaj video da ne davimo više, vidimo se u nekom sljedećih videa, puno pozdrav od Sarpija, ljubi vas brate. Puno pozdrava from Bangladesh, Kalojirissa. Bye bye.